Zdravo, drugari! Dobrodošli u novu epizodu Toka Poka! Ja sam sama, ali to ne znači da ne budu smislim dobro priču, zar ne? Neka priča počne. Baš je lep dan. Idem malo da se odmorim. Jone, opet dolazi neka devojčica. Stvarno, ja mrzim male devojčice, jako, pogotovo ako su cringe. Preći koji ne znam engleski, ili srpski, ili šta god. Jej, pričam s tobom! Šta? Da, s tobom, znam da znaš srpski! O, šta hoćeš, mala? Ti si mi rođaka! Nisam ti rođaka. Jesi? Nisam. Dobro, vidimo se onda, ćao! To je bilo malo čudno. Hajde, cuko, idemo. Ćao, Anjo. Dobar dan, gospodine Milislave. E, tako, sad uzmem svoju posebnu dobru knjigu. I vreme je da učim. Da, znate, drugari, tajno pišem priče o sirenama. Da, ja sam opsednuta sa sirenima. I vilama, i svim ti raznim čudima. I pišem stripove. Ali to niko ne sme da sazna. I samo u ovoj maloj, nebitnoj pekarici čuvam svoje tajne stripove i pišem moje ime, nažalost. Ja volim. Ako neko ne ide u moju školu, a pošto je na drugom kraju grada, niko neće saznati da sam to ja. Zdravo! Je vreme da ja radim svoje. Do... I da... Inače, radim u ovoj maloj pekarici, zarađujem pare i imam super, mogu hranu da besplatno dobijem. I sad čekam kupce. Ćao! Of, šta sad ti hoćeš? To je dobar dan, kako mogu da vam pomognem? Hoću jednu tortu i dva hleba. Dobro, koji hleb hoćeš? Hoću onaj brown i onaj brown. Koji brown? Onaj brown. Ovaj brown. Ne, onaj drugi. Ovaj? Ne, onaj drugi. Ovaj? Da, taj. Dobro. Imaže onaj tamo krosan. Ovaj? Ne. Ovaj? Ne. Je bilo koji od ovih? Samo ću da sam. E tako. A sad da mi tortu napravi. Evo prvo sad ću da platim, pošto sam slučajno pojela. Okej. Hoćeš sa bombonama? Ili hoćeš sa jagodom? Mogu da ti probam sa jagodom. Ne, hoćeš sa bombonama. Što više slatkog, to bolje. Dobro, kako ti kažeš. Stvarno mi ide na živce, na delikušica. Izvoli. Hvala! Ćao! Izvini, a da platiš? Pa rođake smo. Nismo rođake! Jesmo! Ne, nismo. Znaš šta? Ja ću platim. Samo mi se makti s očiju. Hvala! Okej. I kako dobro ovaj put u školu. Stvarno, mislio sam da se nikad nastavnica neće izvaditi iz one rupe od škole. Da, nisam ni ja. Dobro, deco. Uzmi svako šta hoće, ja ću platiti. I to nema čosa više, okej. To, da. Dobar dan, kako mogu da vam pomognem? Može jedan kolač. Ovaj, da. Idem da sednem ovde. Pa ovo je moj razred. Oni, samo da me ne prepoznaju.
Dobro je da se uvek drugačije obučem. Uvek nosim mnogo šminke i drugačije se oblačim. Može ova pita? Važi ovo za mene. Ja ću sad ovdje napraviti s vama, gospodine. Ja bih htio ovaj krosan. Hvala. Mogu je malo kafe? Jesi siguran da smiješ da piješ? Da, imam 12 godina. Morat ću da provjerim to prvo sa tvojim nastavnikom. Izvinjavam se, da li vaš učenik smije da pije kafu? Zašto? Daj mu. Nisam ja odgovoran zato što oni uzimaju. Izvoli. Prvi put pijem kafu. Ja ću samo i ovaj mali kolačić. Ne baži. Ja ću da uzmem. Juhu, ja sam i za tebe, znaš. Pa čekaj, smišljam. Ček, pomeri si ti. Ja ću ti se perem. Izvinjavam se, ja tu smijem samo da idem. Ne, ne spiš, sad sam ja kuvarica, šicu. Izvinjavam se, gospođo, molim vas, pomerite se. Ja nisam gospođa, već sam gospođica. I sada hoću ovu bundevu. A ne možete tako da uzmete bundevu? Da, mogu. Ne, ne mogu. Ne. Uzmi. A tu ste. Tako je nezahvalno. Ja samo želim da jedem zdravo. Kako mogu tebi da pomognem? Jedan kapućino. Izvoli. Hvala. I može za mene jedna kafa ako nije problem. Nema problema. Izvolite, gospodine. Hvala. Tako me nervira to što uvek, apsolutno uvek, dođe neki lik i bude loš bad guy, samo imitira. I on, a izgleda tako dobro. Dobar dan. Hej, ti! Molim? Ja? Da, ti, dođi vamo. Evo me. Stoj tu. Jel ti nameraš to da platiš posle? Juk. Onda ne možeš da piješ, znaš. Mogu zato što te trenutno pljačkam, znaš. Šta? Pljačkam te, genije. Wow, kako si nisko pao. Pljačkaš prokletu malu pekaricu. Tako, genijalno. Gledaj sad ovo, kako sam ja loš. Nja! Slomila si par tanjira? Ne, sve sam slomio. Wow, i čaše si. Znaš, to te ne pravi mnogo jakim. Ja treniram karate i sad ću ti da vidiš kako se to radi. Ha, nja! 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 Dobro je, dosta, dosta. Stvarno? Da, volim te. Ok, tako se radi. A sada se redimo. Hoću da vidim ovaj strip. Ovo je sirenama i tu je savršen strip. Ne mogu da verujem. Hej, ljudi, vidite ovo. Kada je moj strip? Baš me interesuje kada sređivaću tamo. Što da vidim, što da vidim? Tako me nerviraju ta deca. Što da vidimo? Ljudi, pogledajte ovaj super cool strip. Znači, o sirenama. Čekaj, kako je... To je ona tiha devojčica, Anja. Hej, gospođa. Da? Kako se vi zovete? Anja? Ljudi, pa to je Anja! Anja, u kojoj školi ideš? Idemo u školu Toki Sok. 35, ulica. Pa ti ideš sa mnom u razred? I sa mnom? Nemoj mene da zaboraviš. Dobro, bravo, otkrili ste nešto.
Što radiš ovde? Pa kao što vidiš ja radim ovde, ako ne vidiš, genije. Dobro, to sam shvatila kao... Ti pišeš ove stripove? Da, ja pišem. Možeš da mi daš autogram? Da, izvoli. I meni. Posle, mnogo sati kasnije. Vidimo se sutra, doći ćemo opet, nemoj ne zaboraviti na nas. Ćao, i da ćemo još prijatelja. Vrati mi moju svesku. Hvala. Doviđenja. A sada ovo sve da sredim. Tako je teško da se sredi sve posle. Ček, šta? Moram, da man smišlja malo priče neke. Hej, hej, hej. A to meni neko izmenio moju priču? Wow, nacrtali su da izglede mnogo bolje. Nacrtali su drugi deo. Cool. To ću da nastavim. Samo da ostavim ove proklete tanjire ovde. Uf, malo da se odmorim. Samo ću da uzmem ovaj sandvič i ovde malo kafe. Super. Hej, mislio sam da radiš. Pa radim. Ne, ne radiš. Ej, društvo, aj sad svi brzo dolazite vamo. Moramo svi da iznenadimo ovde. Znači, ona će da postane najpopularnija likuša u celoj prokletoj našoj maloj školi koja manje više nebitna. Stvarno. Na kraju ću ja. Ćao, mogu autogram? Da. Volo. Zašto? Ostat ću ovde. Nastavit ću da pijem kafu koju sam kupio juče. Zašto ja sam ovde? Ima nje autogram, ali ću. Hvala. Nemoj za mene zaboraviti. I tako su svi, apsolutno skoro svi, naravno svi, mislim na sve, su dobili autogram i sada uživaju i sad dolazi direktor posebne kompanije za glumu i stripove. Ćao! Oh my god, ne mogu da veram. To si stvarno ti. Ti si onaj profesionalni pisac sa stripovima. Da, mogu da vidim tvoje stripove? Naravno. Wow, odlični su. Izvoli moju karticu i moj autogram, pošto vidim da si veliki fan. I krenut ćemo zajedno i da snimamo ovakav film, i da mi pišeš još knjiga. I naravno, prodavat ćemo i postaćeš rich sa ovakvim idejama. Stvarno! I drugari, ako želite vidite bar dva, kako će ova Anja da postane najpopularnija likuša u cijeloj zemlji, onda lajkujte video, subscribe naš kanal i drvite vam malo zvon support, ako želite vidite još neke ovakve epizode, tako da zdravo!